zovi me, ja sam ta što po svemiru najbolje zna. Šminka me ne zanima, za svemir ja sam stvorena. Dobro bori se, Atomic Bet i redom menja sve. Atomic Bet, Atomic Bet, Atomic Bet, Atomic Bet, Atomic Bet, devojka za sve. Atomic Bet sve sačuvat će. Atomic Bet, Atomic Bet, Atomic Bet se javlja na dužnost. Surfovanje sunčevog sistema. Izvini, možeš li, molim te, da usporiš? Eksplodirajući balončići! Imam ih! Pazi! Eksplodirat će! Simulacija gotova. Moj kompjuter mi ne da da idem do kraja. Skratio sam holo igru. Skratio sam holo igru. Barem jednom uživaj u vožnji! Hajdemo! Čekaj malo. Ćao, Noah! O, kakva jahna! Ta ti boja baš stoji! Jesi li čula ovo? Penelopa je bila fina prema meni. Mora da joj treba nešto. Penelopa, bolje da počneš sa pisanjem. Predaješ sastav posle ručka. Stvarno? Noah će to da mi napiše. Samo treba da pokažem da mi se sviđa i eto, dobijem peticu. Znala sam da Penelopa smera nešto. Bolje da ga obavestim. Atomic Betty, jedan naš transmisioni satelit kod planete Enfrolak Jubilam je nestao. Čudno! Mislimo da ga je neko uništio. Kolika je šteta? Jedino, imam problem ovde na Zemlji koji moram da... Admirale! Mora se odmah ispitati. Idem odmah! Ne razumem zašto su baš nas poslali. Nećemo dugo. Idemo samo do Enrofilak Jubilama. Enrofilak Jubilam? Što ne kažeš? Tamo su najbolji talasi u galaksiji. Mogu da uradim onaj zaokret. Nemamo vremena za igru, Sparky. Samo popravljamo satelit i ništa drugo. Ko je mogao ovako nešto da uradi? Izvinite. Moj skener kaže da je Karkarodon Cosmicus vrsta ogromne ajkule iz sazvežđa Lanlubian. Sazvežđe Lanlubian? Kako je stigla do ovde? Misterija! Morat ćemo da siđemo i proverimo! Surfovanje! U redu. Potražit ćemo ajkule i to je to. Moram da se vratim i razgovaram sa Noahom pre ručka. Hej, Noah! Jesam li ti rekla koliko su ti sastavi dobri? Ne. Ti ne razgovaraš sa mnom, Penelopa. Zaboravljaš? To je prošlost. Sada smo prijatelji. Zato sam pomislila da ćeš mi pomoći da napišem sastav kao prijatelj. O, jasno mi je. Ako to uradiš, zvaću te na sve dobre žurke. I pristat ću da razgovaram s tobom u javnosti, ha? 2 minuta po žurki? Ne želiš valjda da budeš jadnik ceo život, jeli? U redu. Dogovoreno. Odlično. Ti pišeš, ja pričam. Da vidimo. Prve nedelje leta kupila sam tu fantastičnu torbu. A onda me mama vodila u Palm Springs. Ove terenske mape pokazuju neobjašnjivo veliku aktivnost u podzemnim vodenim pećinama. Kladim se da ćemo tamo naći ajkule. Uzet ćemo motocikle za vodu, Sparky. Sparky? Ovdje sam! Uga! Jaši ajkulice! Pazi! Vreme je za udarac! Juhu! Što jeste mi fintili ovo? Naravno, jasno. Ovaj vanzemaljac uništio je koral. Govorimo ajkuli! Za malo da me gleda!
kartice. Moramo da proverimo ovo. Nikad neću sići sa ove planete. Šefice. Ne vidim ništa. Uključit ću narukvicu. Niko ne prolazi. Po naredbi skakača se kača. Natrag. Ili ćete videti. Ili šta? A to! Kazda! U pomoć! Drži se, Sparky! Nisam ja taj koji drži! Ja ću te spasiti. O ne, uključio sam nuklearni uzisivač. Držite se! X5, jesi li dobro? Da, hvala. Pardon. Šta ne valja? Pa znate, nešto u vodi remeti elektromagnetne talase za prijem kod narukvice. Briga nas! Isključi je! Izvini. Napustite grad odmah, pre nego što skakač. Vratite se odakle ste došli, stranci. Nije vam mesto na Enrofilak i obila mu. Ovo je naša zemlja. U stvari, ovo nije zemlja, nego voda. I pripada jubilamima. Ja sam skakač sekač. Ja sam zakon ovde. Ja i moja Karkaradun Kozmikus Aikula. Prebacivanje opasnih životinja preko galaksije je kažnjivo po galaktičkom pravilniku. I šta ćeš ti da uradiš? Da me uhapsiš? Kad si već spomenuo? O, pazi se, upucat će na svojim roze vodenim pištoljem. Jubilami me nisu zaustavili. Ne možete ni vi. Ovo je moja planeta. Uhvatite ih! Znam da nije vreme da ovo spominjem, ali imam stomačne tegobe. Kada trajkule pojedu i oni će imati tegobe! Otvori! To je mnogo bolje. Hvala. Idemo! Bazi! Čini! Moram da poradim ovo! Samo da spomenem da ovo nije vreme za vežbanje. X5 je u pravu, ja vozim! Držite se! Mogu sam i ja tu! Znači, odluka je na nama. Mislim da ću... Izvinite, imam lignju u stomaku. Izvini, zaboravila sam. Pomoli se! Izlazi čuvar! Borbeni položaj! Izvini, dosta mi je ribe. Pazi! To je to! Mislim da nas neće više uznemiravati ova grupa kaugoja. Pustite me! Noa, čekaj! Prevarit ću te!
Penelopa se pravi da ste prijatelji da bi joj napisao sastav. Znam. Znaš? Da. Ali, odlično! Znači nisi ga napisao? U stvari, jesam. Dakle, ko će prvi da pročita svoj sastav? U redu. Penelopa? Kako sam provela letnji raspust? Penelope Lang, ovog leta sam tajno radila u burger restoranu. Nastavi, Penelopa. Bilo je divno. Čistila sam posude za prženje i izbacivala đubre. Ali najviše mi se sviđala moja brown polijester uniforma. E, to je dobar sastav. Pazi! Pilari, ove karkarade u kozmiku sajkule su bezopasne, nemaju sobe. Ne, mislim, pazi na... Kakav putes! Zimski karneval. Vođa zimskog karnevala! Glasat ćeš za mene? Da li se ti šališ? Nije se šalio! Glasajte za Duncana, on je jak! Prodavnicu bombona ima njegov ujak! Noah! Duncan je grubijan. Prijavi se ti za vođu karnevala, Betty. Pa ne znam. Glasite za Duncana! On je jak! On nije zveliki džak! Dobro, važi! Ne mogu da vam obećam bombone! Mislim da ti treba mnogo bolji razlog! Želim da zimski karneval bude zabavan! Tako je! Pomoćnika da vam sve lepo ispriča. No! Duži rad biblioteke. Atomic Betty se javlja na dužnost. Atomic Betty, imam zadatak od najveće važnosti. Tropska planeta Montego B je pod pretnjom od Icyclije. Kraljice ledene planete Glacije i njenog neprijatnog pomoćnika Dingleberrya. Icyclija polako smrzava Montego B, uništavajući sve životinje i biljke. Ne znamo zašto, ali ovo je rezultat. O ne, računajte na mene, admirale. Montego B je ispred nas, šefice. Moramo da je zaustavimo pre nego što opustoši planetu. U redu, pokrićemo više ako se podelimo. Nisam imao već 20 minuta. Zaboravi na stomak. Stomak, ima ih 4. Montego bubice, divno! Predlažem manje ždranja, više traženja. Vi roboti, ne znate što propuštate. Lošu probavu. Ono što ćeš ti imati ukoliko ne prestaneš da gutaš te Montego bubice. Samo si ljubomoran! Wow! Icyclija i Dingleberry su stvarno upropastili sve! O ne! Ne brini, mališa! Odmrznut ćemo te čim budemo sredili! Čuješ li nešto? Ne, baš ništa. Ti si, rekao sam ti da ne jedeš toliko Montego bobica. Samo da malo prezalogaj. O, još Montego bobica. To je čudno. Jesi li vidio kako su se bobice smrzle? X5? X5?
ove glupake! Smrznuta Beti? Njeno visočanstvo će se obradovati, ili bolje, smrvljena Beti. Dingleberry, dođi odmah! Da, vaša visosti, odmah. Sredit ću te ja, Tomig Beti. Evo vaše novo pođe karnevala! Zašto bi ti glasala za ovog pećinara? Dobit ću polovinu bombona koju mi daje ujak i planiramo da ih podelimo sa svima koji glasaju za Dankna. Beti, gde si? Imao sam je. Mogao sam da smrvim Atomik, Beti. Ne brini, napravila sam zamku. A sad, daj mi bobice! Reci mi stvarno, da li izgledam kao hiljadugodišnjakinja? Hladno je. Pokušavam da izvučem kompliment. Pitala sam da li sam lepa. Ne, mislim da. Izgledate kao da imate 100, najviše 150. Da, zar ne? Preostala nam je još ova korpa bobica. Treba mi još. Mogu li ih razbiti sada, vaša visosti? Ne, ne još. Biće to nagrada za skupljanje bobica. Jau, jau, jau. Au! Sparky, X-Speed. Mislim da imamo gosta iznenađenja. I mislim da zaslužuje svoje iznenađenje. Sparky, X-Speed. Ne brinite, izvući ću vas. Zvuči kao mesecotres. Baš lepo što si se pridružila pajtašima. Možeš smrviti zatvorenike sada, Dingleberry. Rekao si da ne jedem one Montego bobice. Ne mogu da dišem. Preopterećuješ moje senzore otrova. Bežimo odavde. Ostavi to. To je moje. Gde li se ovaj tobogan završava? Statistički šanse dobrog završetka su 1:3423. Statistički 1:200. Barem jednom uživaj u vožnji! To... Predajte mi te bobice! Šta je znači te bobice? Ajsikli trebaju da bi obrnula proces starenja. Drugim rečima, bez njih je kao stara krpa. Matora si! Porekni to! Ne izgledam stari od 200! Sagni se! Moramo da pređemo ledeni most! To nam je jedina šansa! Dingleberry, uništi most! Pustite me odavde! Suviše sam lepa da idem u zatvor! Sparky! Šta? Gladan sam! Možemo li da idemo? Sparky!
meni što sam otišla, objasniću. Da pogodim. Shvatila si da ako želiš da te izaberu za vođu karnevala, najbolje je napustiti izbore. Tako se pobeđuje. Šta? Izabrana sam? Naravno da ne. Nisi ni bila tu. Šalio sam se. Duncan je izabran. Duncane, bravo. Evo malog poklona za tebe. Nije loše. Hvala, gubitnice. Daješ mu poklon? Pa zaslužio je. Da vam predstavim novog vođu karnevala, Duncana Payna. Ja sam vođa! Ja sam vođa! Nisam ja! Prestanite! Nije smešno! Niko da se nije smejao! Vođa smrdljivko! Ne izgledam preko 900. Najviše 950. A, vidite šta sam našao? Oh, to je Montego Bobica. Daj to vamo. Rekoh, daj to vamo. Želim da izgledam kao da mi je 800. Dingleberry, dođi ovamo. Atomic Betty, devojka sve. Atomic Betty, svet sačuvaće.